s jednom kratkom serijom koja se zove Vreme darova Duha Svetog. Tri puta ćemo govoriti, sledeći put će Ero govoriti nešto drugo, ali ostale tri propovede će biti u ovom kontekstu. I ovo je bilo napravljeno za GLS, predstavljao planinu, ali meni nikada nije izgledao kao planina. Više mi izgledao na šta? Na što on to liči? Gledanje break. Ok, druga ideja mene liči. Na oblak. Meni uvek ličimo na oblak. I razmišljam šta bi mogla biti pozadina za ovu propovedi. Setim se, pa vidi, to je oblak. A Duh Sveti se zove Ruah, one koji skreće, koji pokreće stvari kao vetar. I odlučimo, ostavit ćemo i ovde dok traje ova serija. Ali više nije planina. Od sada, kad vidite oblak, simbol Duha Svetog, on duva kuda on hoće. I to je tema o kojoj mi pričamo u ovoj seriji. Razmišljat ćemo o tome kako to Duh Sveti radi. I tekst koji će nam biti osnov jeste tekst iz Efesima, poslanice 4. poglavlje. To ćemo obraditi manje više. E sada, prema što krenem u samu priču, ono što želim da vam postavim pitanje jeste šta je to Božji plan za nas? Šta je to njegov plan za nas i kako on izgleda? Kako taj Božji plan izgleda? Koliko je on detaljan? Zapravo to je možda mnogo bitnije pitanje. Koliko je taj Božji plan za mene detaljan? Jer mi kad kažemo plan, to je onda nešto što je isplanirano pre, što treba tako da bude. Ne nešto što se dešava, nego nešto što je sad postavljeno i ja sad moram da otkrijem kakav je taj plan. I ja se sećam kad sam bio mlad hrišćanin, među nama je postojala jedna teorija da Bog ima jednu pravu osobu za tebe i ako promašiš tu jednu pravu osobu, ugasio si. I onda je tu bio neki veliki strah. Kako da nađem? Ko je to? Koga to Bog ima? Onaj koji je ta moja prava osoba. Ili, Bog ima jedno pravo zanimanje za mene i ako to promašim, ako upišem pogrešnu školu, eto, prsko život, znači promašio sam ono najbolje. I ono što odmah u početku želim da kažem da je to pogrešno. Znači, zapravo ono što se tu dešava jeste da mi brkamo dva pojma, a to je plan i sudbina. Ok. Jedna stvar je biblijska, to je Božji plan. Druga stvar je nebiblijska, to je sudbina. Sudbina je paganska ideja koja nema veze sa hrišćanstvom. Sudbina je nešto što ti je određeno, što mora biti tako. Nešto što je zapisano da bude deo mog života. Nešto što mi definiše i tako mora biti. Ima to te u drugim religijama. Muslimani kažu kismet. Ovi kažu hinduisti karma. Ali u hrišćanstvu to ne postoji. Boži plan je nešto drugačije. Znači, da li to znači da Bog nema neku ideju u vezi našeg posla ili buduće osobe? Ja to ne govorim. Ali u kom kontekstu? Kao, na primjer, ja imam decu i ona treba da upiše fakultet, Stefanija treba da upiše školu i mi razmišljamo šta je to najbolje za njega, šta se to uklapa sa tim kakav jeste on. Ne kao predodređenje, nego šta to odgovara njegovom karakteru, njegov način učenja i tako. Tako i Bog na neki način. On je dobar otac i on kaže ovako, vidi Bera, ti to hoćeš, ali ja znam ovo je stvarno mnogo bolje od tebe. Ti možeš ono odabrati, ali problem je da je ovo mnogo bolje od tebe. Eto, ja ti savjetujem, idi ovim putem, ali ne da me je definisao i ograničio. I ako ste mislili da Bog ima tako detaljan plan za vas, ne, nema. I to je dobro. To je dobro. Zato što ono što će biti u vašem životu će biti ono najbolje što vi zajedno sa njim odaberete. Pa čak i ako negde pogrešiš, to ne znači da si izgubio sve mogućnosti i tako dalje, nego i dalje će to biti najbolje u skladu ono što ti, slušajući Boga, odabereš. Jer me razumete šta hoću da vam kažem? Nije plan i sudbina isto. Nema sudbine. Nije zapisano. Znate, ono naš narod kaže, tako je zapisano. Ne, nije zapisano. Nigde nije zapisano. Nema onih vestalki, nema, znate, ono iz grčke mitologije, one tri slepe što pletu, pa on, gledali ste Herkulesa možda, znate, one, pa pletu, šta će ti biti život. Nema toga. Bog nas voli, on je otac. On kaže, ja želim ovo moje dete da vodim da mu bude najbolje. Dete moje, slušaj me. Imam super plan za tebe, super ideje. E vidi, ova osoba, pogledaj ga. Ili vidi ova mogućnost za posao. Razumete? Ali ne određenje.
nego kao dobar otac koji te vode. Sa druge strane, kad mi pričamo o Božjem planu, ono što moramo da shvatimo i da razumemo, da što se tiče Božjeg plana, da Bog ima smernice za nas u našem životu. To se razlikuje. Znači, kada smo razbili tu ideju da ne postoji sudbina, ono što treba da shvatimo, međutim, postoje neke stvari koje Bog prosto hoće da budu deo našeg života. To su smernice ili ako ovo živimo, stvarno ćemo dobiti ono najbolje i nećemo promašiti puno u našem životu. A koje su tu smernice? Kaže ovako u Efesima, poslanica 4. poglavlje, možete pratiti. Apostol Pavle piše crkvi u Efesu i kaže, molim vas dakle, ja služenju Gospodu, da živite dostojno zvanja u koje ste pozvane, sa svakom poniznošću i krotošću, sa strpljivošću, podnoseći jedan drugog u ljubavi, starajući se da svezom mira održite duhovno jedinstvo. Jedno je telo, jedan je duh, kao što ste i vi pozvani na jednu nadu svog zvanja. Jedan je Gospod, jedna vera, jedno krštenje, jedan je Bog i Otac svih, koji je nad svima i kroz sve i u svima. A svakome od nas je dana blagodat po meri Hristovog dara. Zato kaže, pope se na visinu i zarobi roblje, dade darove ljudima. A reč pope se, šta drugo znači nego da je sišao u donji del ove zemlje? Taj što je sišao, to je isti onaj koji se popeo više svih nebesa da sve ispune, govori o Hristu. I on sam je dao jedne za apostole, druge za proroke, jedne za evanđeliste, druge za pastire i učitelje, da se sveti priprave za delo službe, za izgradnju Hristovog tela, dok svi ne dođemo do jedinstva u veri i poznanju Sina Božijeg, do savršenog čoveka, do pune mere Hristovog rasta. Da ne budemo više nejaki koji ljulja i nosi svaki vetar nauke koje ljudskom prevarom i lukavstvom dovodi do zabludnog lukavstva. Nego držeći se istine, mi treba da u ljubavi da uzrastemo u svemu do njega koji je glava Hristos. Od njega je sve telo ujedno povezano i sjedinjeno na taj način što svaki zglavak pruža potporu shodno odmerenom dejstvu svakog pojedinog dela. To čini da telo raste na svoju sobstvenu izgradnju u ljubavi, kaže apostol Pavle. I kako sam rekao, ovde nalazimo neke smernice koje nas vode da se ispuni onaj plan koji Bog definitivno ima za nas. Znači, ovde se nalazi nešto što sigurno znamo da Bog potpuno želi da se desi u tvom životu. Znači, ako i nisi siguran šta da uradiš u vezi nečega, u vezi ovoga što će govoriti 100%, bez greške, Bog želi da se dogodi u tvom životu. Ovo je njegov plan. Nije predodređen, nego je ovo kako treba da živiš. I šta vam prvo kaže? Ono što vam kaže, živite dostojno, molim vas, dakle, ja služenju Gospodu, živite dostojno zvanja u koji ste pozvani. I stavio sam ovde telefon i poziv se njega. Naravno, ovde se ne radi u tom telefonskom pozivu, ovo je živi dostojno, ali sa druge strane se i radi. I ono što bih želao da razmislite jeste šta je to Bog uradio kada je Hristos umro na krstu? Šta se to dogodilo u tom momentu kada je On platio kaznu za nas na krstu? Mi znamo da zbog našeg greha mi smo bili posvađani sa Bogom, večno odvojeni. Sveto pismo kaže da su svi sagrešili i lišeni su slave Božije u Rimljanima poslanice. Nema ni jednog pravednog, nema ni jedne osobe, kaže pismo, koja može da se pomiri sa Bogom. To je bilo naše stanje. Da bi rešio naše stanje, Hristos dolazi na ovu zemlju, On postaje jedan od nas, uskoro ćemo obeležavati Božje sveće, nedelje prvi advent, palimo i razmišljamo o svemu tome. Dolazi vreme razmišljanja, ali On postaje čovek sa ciljem da na kraju umre, da plati kaznu za naše grehe. Jer nije umro zato što ga je Jude izdao, nego je umro kako bi platio za naše grehe da nas pomiri sa Bogom. To je poruka krsta. On je umro da nas pomiri sa Bogom i na neki način nam je uputio poziv i rekao, ja sad hoću da imam komunikaciju sa tobom. Do sada ta komunikacija, taj odnos je bio pokvaren.
nije postojao, nije bio moguć. Nismo mogli da budemo u komunikaciji u bliskosti. Ali ja hoću da ti na neki način verom kažeš Isuse, ja hoću tebe u mom životu. Ja se kajem za moje grehe. Žao mi je za loša dela koje sam učinio. Spasi me. Ali ono što se dešava tog momenta, bukvalno, se uspostavi komunikacija između tebe i Boga. Tog momenta veza proradi. Tog momenta ti više nisi odvojen od Boga, nego si sada sa njim. I kako ovde kaže, podigni slušalicu, jer poenta cele priče i ono što je definitivno smernica koje Bog želi da nam pokaže, jeste da on hoće da ima odnos sa nama. On hoće da ima odnos bliskosti sa nama. On hoće da priča nama i mi da pričamo njemu. Jer tako? To je njegov plan, to je njegova namera. Poenta spasenja nije da ćeš jednog dana otići u nebo, iako je to super što ćemo otići u nebo. Poenta spasenja je da sada imamo odnos sa njim. Jer ako je sve što je naše hrišćanstvo, to da mi čekamo da jednog dana odemo u nebo, a da sada ne doživljavamo tog Boga u našem životu, mi potpuno promašujemo celu priču. Potpuno promašujemo evanđelje. Jer poenta hrišćanstva jeste da Bog hoće da ima odnos sa mnom i sa tobom. I to je ono što Pavle kaže. Vi koji ste pozvani, odazovite se. I ono što je interesantno u vezi tog odazivanja, jeste da te to odazivanje čini novim stvorenjem. To je novi dodatak. Jer ono što je činjenica, da onaj stari Bera nije mogao da komunicira sa Bogom. Ali onog momenta kada, da kažemo, podigneš slušalicu, desi se transformacija u tebi, ti si promenjen, ti postaneš novo stvorenje, kaže apostol Pavlo u Korinćanima. Ako je ko u Hristu, šta kaže? Novo je stvorenje, staro je, novo je nastalo. Evo ga novo. Ja sam novo stvorenje, jer imam komunikaciju sa Hristom. Ja sam u njemu. I prva smernica koju prosto moramo da razumemo jeste sledeća. Bog želi da budeš u njemu. On hoće da postoji taj odnos između tebe i njega. I sve se gradi na tome. I samo novo stvorenje može ispuniti ono sve što sledi u nastavku. Dalje kaže da živite dostojno zvanja u koje ste pozvani, sa svakom poniznošću, krotošću i strpljivosti. Šta kaže? Kada se odazoveš, onda trebaš da živiš na taj način. Kada se odazoveš Božijem pozivu, kada mu kažeš da, onda trebaš da živiš na način kako je on zamislio da živiš. I to je povezano s tom pričom na novom stvorenju. Jer novi život podrazumeva nove standarde. I sad ne znam koliko vi vozite i koliko vozite van Srbije. Ali imate jedno prilično često pravilo među vozačima. Dok voziš kroz Srbiju, uvijek voziš malo brže, slobodnije kad se propise, manje više znaš šta, gde može, ali onda pređeš granicu i odjednom ne krši se, gledaš znak, ne znam koliko je sad ograničenje, ajde da ja vozim sporije, zato što ne znam njihovu policiju, ovo je nova država, ne znam njihova pravila, ne znam koliko će, a znam da mi je mnogo komplikovanije ako me oni kazne. U novoj sam državi, i sve jedino ovo pravila. I pričao sam s čakom dok smo se vozili, ja kažem kako ja vozim. I on kaže, ja isto tako vozim. Znači, kad dođem u novu zemlju, kaže, mnogo sam praživiji nego u mom gradu. U mom gradu su jedna pravila, ali ovde važe druga pravila. I to je istina. Tako i u novom stvorenju. U novom stvorenju važe nova pravila života. Jesi novo stvorenje, kaže ovako, živi dostojno onoga što si poznan, ponizno, krotko, sa strpljivošću. Znači, postupaj na različite načine, postavi druge standarde, da budeš drugačiji, da gledaš sve drugačije. Nekada će se ljudi čuditi, nekada te neće razumeti, nekada će odbaciti tvoje stavete, tvoj način razmišljanja. Ali to je ono na što si pozvan. Pozvan si da živiš drugačije, sa drugačijim principima života, sa tim da budeš prosto drugačiji u svemu tome. I te Božje smernice su vezane za taj
novi način života. E sad, kada mi razmišljamo o Božjem planu i ljudi kada razmišljaju o Božjem planu, ja razmišljaju, a koga i kako i gde? Ali to nije Božja poenta. Njegove poenta je ovo. Jesi krotak prema ljudima? Jesi strpljiv? Jel voliš ljude? Jer činiš ono što je ispravno prema drugima? Pa ako to činiš, ovo će se nadodati. Prirodno ćeš prepoznati. Ali ako ti si grub i ne mariš i baš te briga i sve suprotno ome, onda je potpuno besmisleno da ćeš ti pogoditi pravi posao, jer ćeš na tom poslu svejedno biti nesretan, nezadovoljan i šta god već. Zato Bog se ne bavi detaljima, jer ti trebaš da budeš računovođa. Nego, ako si računovođa, ti trebaš da budeš ovaka. Kao i ako si, ne znam, nadničar, ili student, ili bilo šta, razumemo, Boži način razmišljanja je drugačiji. On se ne bavi tim detaljima koje mi mislimo da su suštinski. I on kaže, ovo je suštinski. Živi kako sam te pozvao. I zato ja volim GLS i ono što se dešava ovde. Ne znam da koliko od vas je bilo na tima. Ja to stvarno volim, zato što fokus tamo je drugačiji. Ja se govori kakav si kao čovek, a ne koliko para zarađuješ kao čovek. Jer nije realno sve ni u novcu, iako je dobro imati novac. Ali nije sve u tome. Tako da to je drugi korak koji u svemu ovome značaja. A treći korak kaže ovako, podnoseći jedan drugoga u ljubavi, starajući se da svezom mira održite duhovno jedinstvo. Jedno je telo, jedan je duh, kao što ste vi pozvani na jednu nadu svog zvanja. Jedan Gospod, jedna vera, jedno krštenje. Jedan je Bog i Otac svih koji je nad svima i kroz sve. I šta kaže? Kada si takav, onda gradi jedinstvo oko tebe. I ono što je Božji plan definitivno za tebe, ovo ti garantuje, da želi da gradiš jedinstvo. Znate ona blaženstva. Blaženi su mirotvorci. Jer šta njihovo? Carstvo nebesko. Blaženi su oni koji grade jedinstvo. A zašto? Zašto je jedinstvo suštinska Božja odluka. Odlika. I posmatraj ovaj četvrti, šestog stiha. Onda vam se navode tri osobe Svete Trojice. Duh, Sin, Otac. I govori se na neki način kao poruka. Kao On, kao On, kao On. Govoreći kako je naš Bog, Troje koji su jedan, jedinstven sam u sebi, da mi treba da odrazimo tu jedinstvenost jedni prema drugima. Jedinstvo je suštinska Božja odluka. On želi da ja dam šta god je do mene da izgradim jedinstvo. Da čuvam jedinstvo. Da budem mirotvorac. Da budem drugačiji. I to se trudimo i učimo kao crkva. Da ne budemo oni koji večito vide negativno. I večito da vide samo loše. Da učimo se da vidimo šta je dobro. I šta može biti. I da preokrenemo svoj pogled na ljude. Baš sam pričao u Gevgeliji za moju sunu da podelim neku misao koja je meni značajna. I ono što mi je bilo stvarno značajno prošle nedelje, o čemu razmišljam, je sledeće. Jedno je citirao John Maxwella, spominjao sam ga u vezi molitve, kada su ga pitali kakva je situacija u vezi molitve u crkvi koja ide. I on je rekao ovako, pa ne mole se ljudi dovoljno. I sad, prirodna reakcija ovde na Balkanu je, ništa to ne. A on kaže ovako, ne molimo se mi dovoljno. Imamo stvarno dosta mesta da narastemo. Ja kad sam to čuo, znači onako prvo prođeš, onda ti šta si? Ne molite se dovoljno i to je dobro zato što možete da rastete? Ne. Na Balkanu ne molimo se dovoljno, znači to je jako loše. Sramota. A on kaže ovako, ne molite se, možete da narastete. I razlika je velika. I kad tako posmatraš kao mogućnost za promenu, onda drugačije vidiš stvari. Onda vidiš mogućnosti oko sebe. Onda vidiš šta Bog može da učini umjesto da vidiš šta ne može da se desi. To je zapravo pogled vere. Pogled na koji smo mi pozvani. I kad bi Bog govorio samo tako, ništa to ne valja,
Teško nama. Teško nama. Ali on kaže, ja vidim šta vi trebate postati. I vidim šta to dobro u vama može da se izgradi. I onda gradi to u nama. Pa tako je jedinstvo. Kaže ovako, vaša sklonost je nejedinstvo. I kažu za Jevreje su govorio, ako ima tri Jevreja, ima četiri mišljenja. I veoma smo, ako negde se slažem da smo ovi narodi, nebeski narodi ovde se slažu, veoma slično je ovde, ako se tri čoveka s Balkana nađu, četiri do pet mišljenja sigurno će se tu naći. Isto kao da smo stvarno potekli od jevrejskog naroda. Ali Hristos kaže, ne, to nije put. Jedinstvo je put. Tražiš način da izgradiš sličnost umesto da tražiš da se razlikuješ. Tražiš način da prevaziđeš razliku umesto da te ta razlika sprečava. I to je ponovo nešto što Bog definitivno želi za tebe. Jer njegove smernice, kako vidimo, jeste da on hoće da bude u odnosu sa tobom. To je njegova volja, njegov plan. On želi da ti živiš na drugi način. Treća stvar, on želi da ti budeš biće odnosa koji je u odnosu sa drugim ljudima koji gradi mir. I ono što mi dalje vidimo u Svetom pismu, iz konteksta svega ovoga, jeste da Bog želi da budeš deo crkve. Božje smernice su vezane za mesto gde pripadaš. Ima jedna radikalna ideja da ti možeš da budeš hrišćanin, a da ne budeš deo crkve. I možeš, ali nisi u Božjem planu. Onda si izašao iz Božjeg plana. I to definitivno nije dobro za tebe. Jer mi pričamo kakav je Božji plan. I u nastavku kaže ovako, a svakom od nas dana je blagodat po meri Hristovog dara, zato kaže, pope se na visinu i zarobi roblje, dade darove ljudima. Reč pope se, šta drugo znači da je sišao u donje delove zemlje. Taj što je sišao, to je isti onaj koji se popeo više od svih nebesa da sve ispuni. I o čemu govori? Govori onome što smo pričali, govori o evanđelju, da on Bog došao na zemlju, popeo se kako? Pa tako što je umro, pa onda bio uzet nazad. Zašto? Da nas dobije i šta da uradi? Da nam da darove. Zašto da nam da darove? Pa da bi služili jedni drugima, što vidimo u nastavku. Znači, to je njegov plan, to je ono što je on zamislio, kako je sve sastavio i odredio i što planira za tebe. I ono što je činjenica, vratit ću se na ovu sliku malo kasnije, jeste, da li smo spremni da to prokockamo? Jer ponovo dolazimo do ovog pitanja. Da pitanje da li ja ću promašiti radno mesto je potpuno nebitno u vezi ovog pitanja da li sam ja poslušan onome što je on zamislio za mene. Jer ako tu nisam poslušan, onda džaba što sam na tom pravom radnom mestu ili što sam pogodio Božji plan u vezi životnog partnera ili šta god već. Jer sam promašio suštinu. I on ovde nigde nije rekao onome što sam čitao malo pre, nigde nije rekao, došao je na zemlju da tebi da pravi posao ili da tebe vodi do toga i toga, nego ono što je rekao, ovako sam zamislio da ti živiš. I ako to ne živiš, znači evo promašit ćeš smisao i promašit ćeš plan i džaba što ćeš uspeti ovde, jer nećeš ostvariti ono što je Bog zamislio da ostvari kroz tebe. Jer razumijem, Božji plan je različit u ono što mi razmišljamo. I pojenta cijela priča vezana je za crkvu. Crkva nije arka spasenja, mi to znamo. Crkva ne spašava. Nigde u Svetom pismu ne piše. Kogod kaže da je crkva spašava, nema pojma o Bibliji. Nigde ne piše da je crkva spašava. Crkva nije vlasnik spasenja. Crkva čak nije ni kraljevstvo Božije. Crkva je proizvod kraljevstva Božijeg. Ali šta je činjenica? Da je crkva Božji plan za Božje dete. To je on zamislio. Nisam ja zamislio. Ja možda bi nešto drugo zamislio. Možda bi nešto drugo smislio. Glupavije, sigurno. Ali to je njegov plan. On je to zamislio. I ako ti nisi deo tog plana, pa onda si izložen. Izašao si van plana. Ne zato što te crkva štiti, nego što te plan štiti. Što je to njegova ideja kako te stvari da izgledaju za tebe. Tako da opet, moje braće i sestre, šta hoću danas da vam kažem? Da vam postavim to pitanje. Da li si spreman to da prokockaš pokušavajući da nađeš nešto što ti misliš da je bitnije? I kaže pismo, teži prvo carstvo nebeskom, a ovo se nadodaje. Pa kad ovo središ,
ovo se nadoda. Ali ako ovo propustiš, i ovo nema vrednosti. Znate ono čuvenu ruku tamo u Danilu, kada Valtasar, veliki vavilonski car, proslavlja pobedu, proslavlja veličinu njegovog carstva. I u jednom momentu pojavljuje se ruka i piše na zidu, kaže, mene tekel u stvarim. Što znači meren i pronađen lak, prelak. I tu noć, kaže istorija, su Persijanci pronašli način kako da zaobiđu zidove, da se provuku pored reke, da uđu u grad i ovako unište Vavilonsko carstvo. U momentu kad su slavili, sve se srušilo. Jer nije poenta u tome. Nije poenta da ti budeš uspešan, nego je da poenta da budeš poslušan, a onda iz poslušnosti da dođe i uspeh. To je Božji plan. I ključni plan za naš život se nalazi ovde. Kaže, nego držeći se istine, mi treba u ljubavi da uzrastemo u svemu do njega koji je glava, Hristos. Od njega je sve telo ujedno povezano i sjedinjeno na taj način što svaki iz glava pruža potporu shodno odmerenom dejstvu svakog pojedinog dela. To čini da telo raste na svoju sopstvenu izgradnju u ljubavi. I šta kaže? Šta je to njegov plan? Pa da narasteš, da budeš sličniji Hristu. To je njegov plan. I da me ponovo naglašam, ne govorim protiv toga da treba da izaberemo dobru školu, dobrog životnog partnera i tako dalje. Nego kažem, ako ovome težiš, ovo dolazi prirodno. Ovo je kao teme na kome se druge stvari onda nadograđuju prirodno. Ali njegov plan je sledeći. Mi treba da uzrastemo do njega. Šta to znači? Pa da budeš sličan njemu u svojim postupcima, u svojim načinom govora, razmišljanja. To ne znači da ćemo uspeti ikada za života da postignemo ovaj vrhunski cilj. To ne znači da ikada ja mogu da kažem sada sam kao Hristos. Naravno da ne znači. Ali težim da kopiram to kako on živi. On je moj najveći idol, moj uzor, ono kakav ja želim biti. Kaže, to je cilj naše vere. A ovo drugo se dodaje, slaže. I kad postaviš stvari na svoje mesto, kada postaviš prioritete, onda se ostalo složi. A ne ide drugačije. I to je poruka ovog teksta. Ako vidite kako Pavle to razrađuje, kako razmišlja i govori šta je poenta, šta to Bog je zamislio. Pozvao nas je, onda kad nas je pozvao, pozvao nas je da živimo na određeni način, pa nas je pozvao da živimo u određenom zajedništvu, a sve radi toga da bismo postali slični Hristu. I onda se opet vraća do toga kako. Kaže, time što ja dajem moj uticaj za druge, a drugi daju uticaj za mene. Kaže, nego držeći se iste i mi treba da uzrastemo. Od njega je sve telo ujedno povezano i sjedinjeno na taj način što svaki iz glava pruža potporu shodno odmerenom dejstvu svakog pojedinog dela. To čini da telo raste na svojoj sopstvenoj izgradnji ljubavi. Šta hoće Pavle da kaže? Pa telo je povezano. Može da se jede ako nemaš ruke, ali trebaju ti ruke da bi živo funkcionalno. Može osoba na neki način da postoji komunikacija ako ne čuje, ali je otežano. Pavle kaže, kada sam vas zamislio, ono što sam zamislio jeste da budete povezani na taj način, da svako od vas daje doprinos onome drugome, a da ja dajem doprinos toj drugoj osobi, ona meni, i da na taj način, pomažući jedan drugome, mi rastemo do onoga što je Bog zamislio da mi budemo. To je Božji plan. I onda tu se slože ostali delovi priče. I ponovo naglašavam, ja mislim da je biznis super stvar. I mislim da je škola jako bitna. I verujem da je fakultet izuzetno značajan. Znači, nije poruka o tome. Poruka je šta može da doprinese da tamo gde ti težiš da budeš uspešan i budeš uspešan. A ovo je standard. Ovo je način. Da li ličiš na Hrista više.
ako ne ličiš, verovatno je sledeći odgovor. Ne dopuštaš ili da neko bude taj zglob za tebe, ili ti nisi zglob za nekog drugog. I tako kaže. Želi da mi narastemo i telo je ujedinjeno, povezano, sjedinjeno na taj način da pomažemo jedno drugome da postanemo bolji ljudi. To je zamisao. To je vizija. To je plan. Ako i ne znaš šta je plan za tvoju budućnost, ovaj plan je sigurno za tvoju budućnost, za moju budućnost. A kako to radimo? Pa tu dolazimo do one priče. Ovo je sve priča uvodi vezana za tu priču o duhovnim darovima, iako neću još puno danas govoriti. Ali ona nas uvodi u priču o darovima. Znači, namera, kako vidimo, duhovnih darova nije striktno vezana da mi budemo efikasni kao crkva. Znači, ne radi se o tome. Iako, ako koristimo naše duhovne darove, to će se dogoditi. Ona nije ni to da promenimo ovo društvo i ovaj svet oko nas. Ne, nego da promenimo jedni druge kako bi se ovo dogodilo što Hristos zamišlja da se dogodi. Da ja budem drugačiji zato što vi imate, zato što imam vas i da vi budete drugačiji zato što imate mene. Da se menjamo tako što utičemo jedni na druge. To je Boži zamisao. I zato je dao darove. I ono što mi znamo vezano za darove Duha Svetog, oni su se izlili na pedesetnicu. Desio se taj neverovatan moment, neverovatan događaj. Čuo se huka sa neba, odjednom vetar, zato sam rekao, ovo je dobra slika svega toga. Darovi su se spustili na apostole i u početku to je bio znak za neverne ljude da Bog deluje tu. Ali nije poenta bila samo da budu znak, nego je bila poenta ono što će kasnije da se desi u crkvi, što apostol Pavle dobija kao objavu. Ja verujem onog momenta kada mu se Hristos obratio. I znate kad se to dogodilo? Kada apostol Pavle jaše ono konja za Damask, želi, tada je Savle, želi da progoni hrišćane, želi da ih ubija, mrzi ih i onda čuje glasa neba pada. I šta čuje? Šta čuje tog momenta? Nisam čuo. Dobro, i šta mu Boži glas kaže? Savle, Savle, zašto me goniš? Zašto mene progoniš? A ne zašto progoniš hrišćane, nego zašto mene... Ja sam ubeđen da to je obeležilo Pavlu život, taj događaj. Da mu je dalo otkrivenje zapravo šta je crkva. I Hristos nije rekao zašto njih progoniš, nego kaže zašto mene progoniš. I zato stalno provlači tu priču da je crkva telo Hristovo, da je crkva telo Hristovo, da je Hristos glava crkvi, da stalno se nalazi u njegove priče, jer je to doživeo kada je čuo glas, kada je pao sa neba, shvatio je šta je crkva i to je uticalo na sve ono što je uradio kada je gradio crkve širom ondašnjeg sveta, da ih je postavljao da budu telo. I Pavle koristi druge slike i on govori o zajednici i o narodu i o svemu tome, ali najviše voli tu sliku tela Hristovog. Da smo jedni za druge tu i služimo kroz te čudesne darove koje nam je Bog dao u sili Duha Svetog. I pričali smo ono na samom početku, rekao sam, ako je ko novo stvorenje, ako je ko u Hristu, on je novo stvorenje, staro je nestalo, novo je nastalo. To novo što je nastalo tako da mu je dato sposobnosti da bude nešto za drugu osobu, da bude taj uticaj koji je dobar za tu osobu. Da doprinese da ta osoba postigne svoj potencijal, da postigne to da bude sličan Hristu, da postigne to da sledi te Hristove zapovesti, da postigne to da ostvari plan za svoj život, koji se onda prelije u svaku oblast našeg života. Ali kreće odavde. Javiš se, živiš, radiš na jedinstvu, deo si toga, daješ svoj doprinos za druge, primaš doprinos za drugih, postaješ sličan Hristu i kroz sve to ostalo se nadodaje. Jer znate šta? Nekada postići neke naše planove, što mi je jako teško.
ali ovo je Božji plan, ovo možeš. I onda možeš biti siguran, Bog će biti deo svega toga. Jer dok se ja menjam, na primjer, učim da slušam Božji glas. Ima tu ljudi koji imaju dar proroštva, koji možda slušaju Božji glas za mene, koji će mi reći nešto u vezi mog života. Ima oni koji imaju dar utehe da me povedu kada je utehu, ili milosrđa, ili upravljanje, ili vođenja, koji rade neke stvari koje ja ne mogu da uradim i kroz njih ja mogu postati bolji. Mogu otkriti što to Bog misli da je kao njegovo dete najbolje da ja uradim. Razumemo? To je slika crkve. To je slika neverovatne crkve. Ja moram da priznam da je to moja strast. I pre nekih 15 godina bio sam već asistent pastora. Sam bio jako blizu da napustim službu. Znači, to je bilo bukvalno pitanje šta ću sutra, da ću doći u kancelariju, reći Danilo, ja odlazim, ja neću da budem više ovde. Ili ću nastaviti. Ali stvarno je bilo tako. Popodne, bio sam ovde u crkvi, sedeo sam u kancelariji, tamo je bilo kancelarija, svi su otišli, šetao sam ovde oko i razmišljao. Znači, to je bilo posle bombardovanja. Ja sam bio jako nezadovoljan nekim reakcijama koje su se desile posle svega toga. Bio sam povređen postupcima ljudi koji nisu bili tu, koji su onda, znači, onako postupili veoma bezobrazno. I sve me to jako povredilo od tog momenta i bio sam spreman da kažem, ok, vidi, znači, završit ću moj fakultet, bit ću inženjer, neću ni da budem više ovde. I dok sam sedeo tako i razmišljao šta da radim, otvorio sam knjigu. I knjiga je bila, zato i volim GLS-a, ovo je tajna. Bila je knjiga od čoveka koji je počeo GLS, Bill Hybels. I u toj knjizi on je rekao sledeće reči. Kaže, možda ti ne sanjaš nikakav san, nego samo slediš tuđi snove. I ja sad im razmišljam, pa ja stvarno ništa ne sanjam. Ja samo izvršavam zadatke. I dobar sam, ali ne sanjam ništa. Ja ne rastem. I molim se tako dalje, Bože, posle opet izađem, šetam tu u ovom parkiću. I molim se, Bože, šta ja to stvarno želim da vidim. I nekako dođe mi neke misle, a dođe mi ovo, ti želiš da vidiš stvarno, Bera, kako ljudi koriste svoje darove. Ja razumiješ, ja tako to volim da vidim. Kad ljudi pronađu šta je to jedinstveno za njih. I vratim se, otvorim ponovu knjigu i prva rečenica, pogodite šta. Kaže, možda je tvoj san da vidiš kako ljudi koriste svoje darove. I ja kao, Gospode, jer ti to govoriš. I sad u pozadini ide pesma slavljenja. I što mislite, šta su reči pesme? Your words talking to me. Tvoja reč mi govori. I ja počnem ponovo da sanjam. Zato sam pastor, zato sam ostao, zato sam nastavio dalje, gradio na jedinstvu. Ja sam shvatio da je to moj san. Zato volim da vam ovo govorim. Ali ono što je činjenica, da niko od nas ne treba da sanja moj san, nego vaš san. Ali da bi sanjao san, ti moraš da pronađeš šta je to Bog zamislio za tebe. Šta je to jedinstveno za tebe. Šta to Bog hoće od tebe da učini. Ja sam najsretniji kad to vidim. Stvarno najsretniji. Šta Bog hoće da učini kroz mene. Šta sam ja? Ko sam ja? E, ja sam prorok. Ja sam učitelj. Ja sam neko ko pomaže zavisnicima, neko ko pomaže beskućnicima. Ja sam onaj ko bih hteo da pomogne ljudima koji su biznis. Ja mogu da posavetim, ja mogu ovo, razumete? Tu nađeš svoj san, nešto što menja onda ljude oko tebe i time doprinosiš drugima da oni budu bolji. I onda ti budeš bolji. I rasteš na tu sliku Hristovu. I onda život ne bude ona pesma, posao, kuća, znate, ne bude. Jer ima više. Ima više. I možda je pitanje kao na kraju ove propovede, jeste, da li sam spreman stvarno da prokockam taj Božji plan? Da li sam spreman? Da li sam spreman da kaže, pa vidi ja, ne dobro da dođem nedeljom. To mi je okej. Okay. Ili, ja da, hoću da se odazovem,
i hoću da živim krotko i sve ono što si rekao. Što mora, što ne da moram, nego što sam pozvan da živim i što si ti ugradio u mene kao novo stvorenje. Ja hoću da radim na jedinstvu. I hoću da budem deo svega toga. I želim da doprinesem drugima kako bi oni doprineli meni. I ja znam da to neće biti uvek lako i da budemo iskreni, nije lako. Jer ljudi smo i povređujemo kod te. Neko donese puno blagoslova u život, donesu ti ljudi. S druge strane, ako te neko povredi, puno povrede ti ljudi. Ali tu rasteš, jer kamen se o kamen kleše, čelik o čelik, a čovek o čoveka. I tako je bilo i bit će. I zato je Bog vade smisao brak da nas iskleše. Ali smisao i crkvu, jer tu se isto dobro kleše. Ali sa druge strane, i kroz blagoslov i kroz sve to, mi rastemo. I to je veličanstvena priča o duhovnim darovima. I zašto mi uopšte pričamo o tome? Ajde ustanemo.